Da li se sećaš? Nije to onda ozbiljno. Pozdrav drugari moji, se naravno s vama i Putera što Gutera, braćo i sestre. Evo ovakav nekakav video, znači po prvi put koji ja iskreno radim, a istovremeno ću da priznam zašto sam bio, koji razlog je obarač mog pištorija da ga ukinem i da odem u zatvor i da napravim neku veliko sranje. I čućete i naravno zašto se u veri sam se nešto izbunio ili tako nešto, što sve ćete čuti što vas zanima. I naravno ovaj video nije kontent ili tako nešto, nego želim prosto da podelim sa vama, drugari moji. I ovaj klip je naravno, znači da naučite nešto, da uzete neku pouku i tako dalje. Tako da ostanite do kraja, ja sam dana, naravno sad je 9 sati, a poslije sam poruku Dejanu da li možda dođe po meni jer kiša leka, tako dalje. Tako da ovo će bude kao neka i reakcija da vidimo šta će da kaže on. I naravno ostanite do kraja da saznate koji je ključ obarača samo. Naravno da idemo u kuvinu, tu neću naravno niti snimati ili tako nešto, nego samo priča i to je, znači malo ćemo zimati. Gledajte kako će razumjeti ovaj klip, zašto sam ga pravio i koji je svrha ovog klipa. Znači svrha je to, kažem, da naučite nešto i da podelim i sa vama i da priznam to što me smeta, to kažem, što kažem kod Dejana, što sam sakrio jako dugo vremena, tako da neću razdužim ovo intro, pa ajmo da krenemo. Ja se spakujem, drugari moji, pošto idemo za crkvu u Kovinu, tako da... Ostim. Da ne dobijem copyright. A imam sa to nešto ozbiljno. Kakvi copyright, nemaš copyright nove? Da, nemaš, pusti ti to, nego... Da vam ozbiljno to pričam. Nego ti kažem, imam nešto ozbiljno da pričam sa to. Pa isključi kameru ako imaš ozbiljno nešto da pričam. Pa nije! Pa sad se kontaš? Nije to onda ozbiljno. Idemo poslije, ja i ti pričam sa drugarima. Sa kojim drugarima? Pa oko 1500 što ništa ima. A to niti su drugari, prijatelji. To ti su posmatrači na ono što radiš na društvenoj mreži. Prijatelj je onaj uvek koji je pored tebe. I od tih 1500 imaš neki koji je uvek pored tebe. Mimo, osve i ja, naravno. Dobro, znači prihvatiš. Prihvatam, brate, ali ne ti kažem ti da niti su ti to prijatelji, ne razumiješ. Dobro, poslije ću te pričam. Ali prijatelj ti je uvek tu u smislu, ne samo kad mu nešto treba. Što je prijatelj tu uvek u smislu radi toga što on hoće da se druži sa tobom. I to ne se zasniva na neku potrebu. Hajde pričat ćemo kasnije, privatno zonu. Ne možemo privatno, moramo privatno kameru. Pola narod te razume što si rekao u klipu, pola narod ne te razume. Upravo radi toga što ti sam ne razmišljaš. Kad se preteču. Dobro. E tako hoću ja da ti kažem ono što meni smeta i što mi nije lepo uopšte. Ja šta radim? Dobro, isključi kamera ako nešto za mene, šta ima? Temu koju hoćeš da pričamo i onda ja ću ti reći da li je to za javnost ili nije za javnost. Pa kažem ti. Pa ti oni što te prate, 80% tih ljudi ne ti misle dobro. Ja sam ti objasnio te neke stvari jer ti nećeš da prihvatiš. Radi se u zatvoru i u tebi. U zatvoru i u meni? Šta imam ja sa tvojim zatvorom? I da li sad da mu kažeš šta da mu brani sad? Kakve imam veze ja sa te što si uputio u zatvoru, prijatelju? Dobro, ovako ću. Ne može čovjek sa tamo priča po to ti šuši. Ali kako hoćeš, čekaj, kako hoćeš ja da te razumijem ako ti ne znaš pitanje da mi šta radi ovaj sa traktorom? Dobro, sad ti slušaj me, pošto vidim da ništa toga. Ajde, lijepo postavim mi pitanje, sad lijepo da ti odgovorim. Ne postavljam ti pitanje, nego ti pričam sada priču. Ajde, pričaj. Da li se sećaš? Kad si mi pričao, rekao sam ti da će seckam i ovo što pričam, to ne seckam, nego ću seckam ono što ne treba da pričam, ne moraš se brineš. Kad si mi pričao da ode da pomognem ocu tamo ovamo, ja poruku, ništa moram da prekinem,
ne bih za poruku. Ti kad smo pričali, Dobro. prošlo 2-3 dana, ja čujem neko, kad smo pričali, kad su mi savjetu da pomognem ocu da za robu, za pijac i tako dalje, ne prođe 2-3 dana kako smo mi taj razgovor imali, ja sam čuo kako je raskinula Sandra, poslije jednog dana i ono totalno razmišljam, sutra dan pošaljem poruku Eminu, znaš ga, Eminu u 8 nešto sati, tačno 8 sati je bilo kad sam ga zvao, kad sam ga zamolio da dođe, jer mi nije lako, jer sam htio da ga pitam za savjet šta da radim, da li da se vratim njoj ili tako nešto, on mi naravno rekao neke gluposti što neću sad da kažem. Poslije toga ni 20 ni 30 minuta ja uđem u kuću i razmišljam o tome što Sandra je slobodna, razmišljam šta da radim i ovaj što mi priča šta da radim i plus nekih probleme, razlog okidač moga jeste on, znači bukvalno, ali sad toga ja znam kako sad da to oblikujem, znači to je bilo možda oko 8:30 kad je došao otac, naravno se izdrao toliko na mene da nisam ja više mogu da ponesem to jer sam toliko ima nekih tereta, toliko sam bio po pritisku, toliko moje mozak je radilo svih strana, ovo mi priča tamo nešto, ovo ovako, ono onako i razlog zato što sam ja bio, zato zašto sam poludio jeste što si ti meni toliko stvarao pritisak u toj nekoj tvojoj priči jer sa tim nekim čovjekom ne možeš tako da pričaš ko ima tu depresiju, ima neki problem, ja stalno razmišljam, to je okej, lepo da se razmišlja, ali to nije dovoljno problema nego dovoljno meni jedan problem ili 2, 3 komada, ali bukvalno taj dan kada sam ja poslao poruku da pričam sa Eminom i kada sam ušao u kuću, to je ne mogu da, znači imam mi poruke, pokazat ćemo screenshotove drugari moji, kada sam poslao tu poruku, sećam se i svega i sećam se koje oparač je bilo da ga otkinem ili tako nešto tako. Iskreno, sad nikad nisam želeo ovako nešto direktno da pričam. Ti voliš direktno da pričaš, toliko pogađaš ljudi, ja ne mogu da ti kažem, znači ja prosto moram da ti kažem i zato se i plašim, znači zato sam i želeo da promenim crkvu, ja sam znao da neću da nađem mir, ja znam znači da neću da nađem mir, nego sam već razmišljao sam da nema crkva hrišćanske, to što si mi ti rekao. Znači nema uopšte hrišćanske crkve, ja sam drugi način nisam vidio, ajde družim se sa drugarima koji su pravostavci pa me to malo vuklo, ušlo mi tu u glavu, pa sam ajde u hrišćansku da idem radi tebe da idem u hrišćansku crkvu jer ne postoji hrišćanska crkva, znači bukvalno samo kubinu jednu koju ja znam, ja drugu stolicu nisam imao, ja sam da ovdje da probam iz tog istog razloga jer sam se bojio sam se kako za sebi tako za drugih šta će se dogoditi jer nije bi da mi se to nešto opet ponovi i niti se možda neće mi se ponoviti da Bog da mi se ne ponovi tako nešto i radi toga sam išao inače u crkvu, pravoslavsku crkvu sam išao sam jedan dan, to ništa nije valilo, znači to je katastrofa, znači nisam popričao sa Danielom koji je veliki poznat za njega, koji mi malo osvestio jer bio sam nikakav drugari moj, zato i nema ni klipova, zato nema ni snimkova, ni ne znam šta već, totalna motivacija 0, 4-5 nedelje kako sam razgovarao sa njim, sa toliko bio pod nekom tenzijom, nekakvom razmišljanju o toj veri i svom savjetujem da nikada da vas ne zanima u veri ili tako nešto, jer što više vas zanima u veri, to će vas sve više zanimati, to će više vas spuniti, što više da vam skreće pažnju sa te vere ili tako nešto, tako da bolje da ostavimo stvari kako i jeste. A poenta i priče jeste, kada sam popričao sa Danielom, tu mi je već ono razmišljanje, naravno kad sam bio u crkvi vidio sam koliko šta ti pravoslavlje, jer nema nikakve loše namere ili tako nešto drugari moji, tako da neću da hetujem niču crkvu ili tako nešto, nego jednostavno meni se ne sviđa to što neko radi i tako dalje, ne sviđa mi se taj način mučenja i tako dalje. To mi pričao iz teretane drugi Danija koji
ne mogu, znači, da verujem kako sam, ono, želao sam neko tako da, aj moram i sad ovo da kažem, da, tako reći to da, pošto ne ide u crkvu radi tih neke stvari koje sam čuo od njega i koji je priznao da ne voli popu, da ne voli nikakav način što se mole na ikonu, što se ovo ono i tako dalje, je iskreno čovjek i danas ono razume se. Ja iskreno ne znam ni kako poteklo taj razgovor, trebao sam neki novac da mu dajem i tako dalje, vatili smo se nekoj temi oko vere i to slučajno Božje reči je rekla da vatimo tu temu i da pričamo i posle te teme kad sam pričao se nikad ne pokazao realnosti o pravoslavniju crkvi, pokazao mi realnosti kako je u crkvi baš i nije tako kao što izgleda i da je dosta pravoslavci greše, samo što neko neće da priznaje i tako dalje. Ali ja po toga neću da ulazim, niti me ne zanima, neću neku provokaciju da povučem ili tako nešto. A uglavnom, to sam rešio, znači sa tom verom i tako dalje. Mislim, ja sam 2019. već u hrišćanstvu, samo već nisam išao u crkvu jer nisam ni znao da postoji hrišćanska crkva, a i da sam išao pravoslavnoj crkvi sigurno mi bi ostao, tako dalje bi pravio neku grešku toko toga ili tako nešto, tako da iz tog razloga sam promenio i crkvu i razmišljanje i me ubivalo, samo ovoga puta nije iskrelavanje od besa ili da izbacim to nekoga na bes, nego više sebe sam ubivao, sve više sam sebe skupljio i čutao sam i razmišljao sam i tako sam eto glupi način da se izbjegne to, da se izbjegne problemi, da se izbjegne neke dešavanje koje je moguće da se i pogrešava i zato sam išao u pravoslavnu crkvu i tako dalje. Prosto nisam želao opet nešto da mi se tako isto ponovi jer sam se plašio kako za sebe i kako za drugo. I sad jasno. Znaš šta? Jasno mi je, kad bi ti ovako sa mnom pričao, kao što sad pričaš u kameri, pričaj mi te. Ne pričaš ti ovako, mene tečno ovako da pričaš sve složene rečenice do negdje složene rečenice. Kažeš, ti mene pričaš dva, tri reči i ja treba da skockam šta imaš ti na umu da mi kažeš. Za sada, zato što smo stigli u crkvi, reći ću ti samo jedna stvar. Imaš nešto što se zove privatan život, imaš nešto što se zove javan život. Privatan život je ono to što se dešava kod tebe kući. Za taj privatan život ja ću pričati nasam sa tobom, neću pričati u kameru. Posto od tih ljudi uopšte ne te prati radi toga što te cijene ili radi toga što vole da gledaju tvojih klipova. Već radi sprdnje. Ako ti nećeš da prihvatiš realnu sliku, ja ne mogu, pazi, ne mogu ja da ti kažem nešto, a i da lažem pred Bogom. Onda to ne bi bilo u redu. Me razumeš? Ja ako tebe lažem, ja lažem i činim greh pred Bogom, a ja to neću da radim. A ako ti tražiš istomišljenik znači kako ti razmišljaš, tako i onda razmišljam. Onda, brate, ja nisam taj. Zašto? Zato što ja moj život, ne moj, nego ne tvoj, već moj život, ja gradim na Svetom pismu. Ako hoćeš i tvoj život da gradiš na Svetom pismu, onda čitaj Bibliju i onda te moje komentare ili te moje savjete mnogo dublje ćeš razumjeti. Zašto? Zato što sve moje stavove i moje komentare su iz Svetoga pisma. Od ono ja što sam naučio, kakav sam bio ja pre vere i kakav sam sada. Ali to ja kakav sam bio pre vere, to ću ti pričati u privatnom, a ne u javnom tipu. Zašto? Zato što to sada sam ti rekao. Ne dopusti da ljudi koji niti su prijatelji sam ti objasnio malo pre šta, koji nisu ti prijatelji da znaju tvoj privatni život. Zato što prijatelji su dobro da znaju tvoj privatni život. Zašto? Zato što prijatelj bi ti pomogao. To znam. Ali ako poznanik ne ti pomaže tvom životu, samo je tu da te sprade ili samo je tu da te posmatra kako se glupiraš, da li on zaslužuje da zna tvoj privatan život? Šta misliš? Dobro, opet utiče i YouTube kod toga, to što ste vidjeli. Da, ali problem je, znaš šta, problem je ti na način sa koji pričaš sa kamerom i na način koji pričaš sa mnom nije isti. Ti pred kamerom si otvoreniji, a predamnom
ne znam kako to da ti opišem, ne znam šta ti se dešava, ali predavno zatvoriš sebe i nećeš da pričaš. A to treba suprotno da radiš. Pred kamerom treba da si zatvoren. Tvoj privatni život da ne gleda narod. Zato što taj narod neće ti pomoći. Oni su tu, tak like, tak jedan komentar. Što meni menja ako ovaj neki mi pisao, bravo Dejane, nastavi tako. Ili ako pročitam komentar, vidi budalu kako se bruk. Mene bi menjalo, kad mi je najteže, da imam neko fizički ovako pored sebe. Je to u redu da imam? Šta je bolje, da čitam komentar ili da imam prijatelje pored sebe, po tebi? Ti mi reci, ajde. Ili ajde, šta je tebi bolje? Ako je tebi bolje da čitaš lijepe komentare, znate, ja ću ti uraditi 10 lažnih profila, od svih 10 lažnih profila ja ću ti napisati da je u redu. Sobom ko nikada me